Ona je srpsko-američka starleta. Ona je manekenka i pevačica. Rođena je 17. marta 1985. godine u Hrvatskoj. Ćerka je Slavice i Dragana, a sestra Sanija. Za 8 razreda osnovne škole promenila je 9 osnovnih škola. Srednju ekonomsku školu završila je u Sremskoj Mitrovici, pa je ekonomski fakultet u Novom Sadu. 2006. godine otišla je u Sjedinjene Američke Države, a 2008. godine postala zaštitno lice jednog kazina. Tada je dobila i američke papire. Fotografisala se za časopise Playboy, CKM i Maxi. 2010. godine pobedila je u New Jerseyu i osvojila 5000 dolara i avio kartu za Hollywood. 2011. godine takmičila se u Playboy Vili kod Hugh Hefnera i od 300 devojaka ona je ta koja je njemu zapala za oko. Ona se ne libi da govori istinu, ma kakva god ona bila. Nazivaju je devojkom lakog morala, nazivaju je plastičnom devojkom, a fanovi su je prozvali srpskom seks bombom. Ona ima obline od kojih zastaje dah. Na fotografijama je obnažena, provokativna i bezobrazna. Ona kaže, najlepši smo ovde pred kamerama, svi su za nas samo amateri, mi smo noćas glavni akteri. Večeras, oči u oči i samo istina. Moj gost, Stanija Dobrojević. Dobrodošli u Pretres. Dobroveče. Dobroveče, dobro ti meni došla. Bolje te našla. Kakav stisak imaš. Srdačan. Jaka devojka. Da. Kako ti se činila najava, sve ok? Da, super, super. Čak me dira onaj prvi deo onako, za 8 razreda, 9 razreda osnovne škole i tako to. Znači ti si promenila koliko gradova, koliko država, gde si, šta si? Ja sam Srpkinja rođena u Hrvatskoj, za vreme rata smo prvo došli u Bosnu. Pa, Ruma nam je 13. mesto, meni je Novi Sad 14. i onda Amerika 15. Tako da, zaista sam za 8 razreda osnovne škole promenila 9 osnovnih škole. Ja se sjećam da sam prvi razred krenula jug Srbije u mestu Varvarin. Ja nikad tamo više nisam bila. Čekaj. Ja sam bila i u Sarajevu i u Banja Luci. Mi zaista onako smo se dosta seljakali tokom tih godina rata dok se nismo definitivno odlučili. Moj otac je stradao u ratu, bio je likvidiran, politikom se bavio u to vreme, dok njegova rođena sestra, onako kad smo ostali mama, brat i ja bez ičega, kupila nam je stan u Rumi i nekako to nam je tad bila stanica i tu smo ostali. A čekaj, naprijed sad kad dođe te mature i to, ti više ne znaš ni ko su tvoji školski drugari, ni gde su ni. Ne, ne. To je moj hendikep iz detinjstva. Ja ne znam šta je to imati prijatelje iz zabavišta, osnovne škole. Jesi tužna zbog toga? Pa ja ne znam kako je to, tako da ne mogu ni biti tužna. Znaš, kad ne znaš, onda živiš s ovim što ti se da. Da. Nazivaju te devojkom lakog morala, nazivaju te plastičnom devojkom i fanovi prozvali srpskom seks bombom. Šta ti najdraže od toga? Pa ovo kako su me fanovi prozvali najnormalnije. Ja se provokativno fotografišem od svoje 25. godine. Znači, prvo sam ja završila školu, bila ono 5.00, odličan đak, fakultet, državni ekonomski u Novom Sadu, desetke. I onda kad sam otišla u Ameriku, ja ne znam šta se desilo sa mnom. Kao da uvek sam imala taj neki bunt u sebi, možda i zbog mog detinjstva i tog rata i kako sam odrastala, pa onda neki taj lažni moral. U meni se rodio neki bunt i ja sam iz tog nekog, mogu da kažem i neke ljutnje, krenula da se fotografišem kako se fotografišem. Međutim, to je mene dovelo danas ovde gde jesam. Fotografije su uvek bile provokativne i zna se da sam poznata po prirodnoj zadnjici. Međutim, ovih dana više nego ikad piše se da je na meni sve veštačko i zadnjica i moji zubi i sve. Nazvali su me plastičnom devojkom, a ja imam samo grudi urađene. Čekaj, polemisalo se da si stvarno radila zadnjicu, da ti je plastična zadnjica. To nije tačno, to je laž, čista laž. Ti bi rekla da je istina. Naravno da bi rekla, ja svaku estetski zahvat koji sam imala, ja sam promovisala na mom Instagramu u saradnji sa doktorima, govoreći devojkama, ženama, šta da rade, šta ne treba da rade. Mislim, to je kod mene javna tajna, jel tako? Ja to sve promovišem. Da sam uradila zadnjicu, i to bi rekla. Međutim, to je trud, znoj, rad, treninga u teretani. Tako da nemojte, molim vas, to da nazivate da nije pravo kad je iza toga stoji trud, pogotovo u ovim godinama. Nemam ja više 20, 25, pa da to sve onako stoji. A kad si bila u 20-im? Sad moram dobro da se potrudim.
Da. Kad si bila u 20-im, kakva je zadnjica onda bila? Isto, pa još bolja nego sad. Stvarno? Tad je tek bila ono, mlada, još je bila nekako bujnija. Sad već moram da treniram da to ostane sve na svom mjestu. Boga mi, sad je isto mlada i bujna. Mislim, koliko postoje ja mogu fotografije da vidim. I od pre 10 i od pre 15 godina. Šta si radila na sebi? Grudi? Grudi kapke. Sam radila, da, kapke, mislim, radila sam usne. Usne? Obrve? Dobro, ako se to podrazumijeva. Nos? Pa, ne. Nisi nos ne, radila? Ne, nos nisam radila. Nos i dalje kad me kako, zavisi iz kog ugla me ovaj, fotografišu. Jedino što sad ja imam kila, ja sam uvijek imala 50 kila i onda sad imam 57. I onda kad mi je lice uže, kad smršam, nos mi izgleda veće. Kako malo budem punija i kad uradim ove usne, onda nekako to izgleda drugačije. I šminka, i Photoshop, i frizura, sve to i tekako bitno. Grudi, reci mi koliko kubika ima u tim grudima? Ja moram da ti kažem nešto, kod mene zaista ovo je ne znam koja je po redu emisija. Mm-hmm. Ja nikad veće i bujnije grudi nisam vidio u životu. Od mojih? Od tvojih. U blago meni. Inače, trenutno imam i push-up, to sam i ona. I push-up, da. Ali što sam htjela još da kažem, što se zadnjice tiče, ako neko ne veruje da je prava, vodite me na onaj rengen, jel tako ili kako se proverava. Ali pre toga da napravimo ono kauci, ono tak, znaš, da ulažu novac ovi što kažu da je prava, ova ne. Da se i onda, da. Da, a čekaj, reci mi koliko kubika imaš, koliko je to, kako se to računa? 550. 550, da. Šta je to? Ja sam petica, bila baš ove... Šestica? Jača petica, jača da. Petica. Ove, ja sam baš bila daskica. Stvarno? Da, ništa nisam imala. Samo bradavice ove što i dan danas trče. Koliko si put operisala grudi? Dva puta. Što drugi put? Povećavala? Pa i korekciju sam radila. Nekako, kako ja mnogo treniram, one su stalno previše gore. Znaš, žene uglavnom idu da podižu, a ja moram više da spuštam na dole, pa smo radili oblik suze da nekako to... Ali ti smetaju? Ne. Jel možeš ti da legneš na stomak, čoveče? Da, pa nije to toliko veliko. Video si me sad kad sam došla pre nego što sam imala brus. Pa video sam. Skroz je sve skladno. Pa dobro. Jel bi još nešto volila da uradiš na sebi? Pa ništa, ali da održavam... lepotu i mladost koliko god je moguće. Imam ja sad već i godina. Tako da radit ću sve što je u mojoj moći, da, jer svi mi starimo i taj proces je neizbežan i svi idemo samo u jednom pravcu. Da. Sljedeće pitanje je moje, ko ti je platio grudi? Moje grudi trenutno sam platila ja. Dobro. A prve grudi mi je platio momak. I to je bila njegova želja. Nisam ja bila sad nešto iskompleksirana ili to. Ja sam tad bila dete, ono, tek završila, bila na fakultetu, znala sam samo za knjigu i teretanu. On je ovako bio opasan momak i on je mene na to kao, treba da uradiš malo da nabuđiš i ne znam, poklonio mi je to i otišla sam na taj zahvat. Ja sam tad mislila, to je tad baš bio onako big deal. Plašila sam se svega toga, međutim, danas je to dobar dan. Mm-hmm. Da. Danas je to normalno. Da. Danas se takmičimo. Koliki ti obim grudi? 90 i nešto. 90 i nešto? Da. Nema metar, nisam pripremio. 90 i nešto. Koliko ti je platio ta dečko grudi? Koliko je to koštalo tada? Pa oko 3.500 eura. A ti koliko si? Pa manje, zato što u saradnji sa doktorima. A čekaj, bitna sad kad je on... bila reklama. Kad je taj, koji ti je dečko koji ti je platio grudi? Kako se zove? Jel treba baš da kažem ime? Zove se Luka. To mi je drugi dečko bio po redu, u životu sa njim sam bila 3 godine zajedno. Čime se bavio Luka? Čime se bavio? On je tako malo opasan momak, sad je već biznismen, ozbiljan, a u to vrijeme on je bio šta... Jesi u kontaktu sa Lukom, jesi čuješ? Ja sam ostala sa svim momcima, moram nešto ovako da kažem, u realnom mom životu ja iza sebe zaista imam samo duge veze. Prva veza od 5 godina, ta sa Lukom 3 godine, sa Šarenim sam bila skoro 6 godina sa prekidima. Imala sam eto i Verenika 2 godine u Americi, pa evo i ova moja posljednja veza je bila 3 godine, tako da momci iz mog realnog života nakon razilaženja ostala sam sa svima u korektnim odnosima. Nije sad da se mi gledamo i pijemo kafe, ali šta god nekad nešto treba da se čujemo, da se nađemo jedni drugima, tu smo. Ostalo je poštovanje. Koga si najviše voljela od svih tih momaka? Dobro, ona je, znaš kako kažu, u životu imaš onu jednu fatalnu ljubav koja je bila najluđa, najnenormalnija, nekako možda čak i bolesna. Takvu ljubav sam imala sa Šarenim. To nije bilo, ja ne bih mogla sad više da imam takvu ljubav, niti želim. To su one ljubavi koje se dešavaju jednom? Da. Je li tako? Da. I to je ono verovatno što ću ceo život da pamtim, pa i jednog dana i kad budem... A je ti žao što više nisi sa njim? Pa nije mi žao, dok je to bilo, to je bilo zaista nešto fatalno. Ali sve mu dođe kraj.
I lepo je sad sećati se toga, ali kažem, ja ne bi imala ni živaca, ni ništa više za takvu vrstu veze. Stanija, dobrodošla u moju emisiju Pretres. Gledala si, znaš o čemu se radi, znaš, ne znaš o čemu ćemo da pričamo. Ne znam. Dobro. Ali mi se jako sviđa koncept tvoje emisije, videla sam i da imaš divne goste, tako da jedva čekam da šta ćeš mene da pitaš. Hvala ti večeras. Zaista jedan iskren odgovor između, jedan iskren razgovor između mene i tebe. Ja ću pitati sve što me zanima. Slobodno. I mislim da ću te pitati nešto što te nikad niko nije pitao. Slobodno. Jedva čekam još sad ću da odgovoriš. Jedva čekam da čujem šta je to što me ništa više nisu pitali. Još kažem ovih dana, posle toliko godina o medijima, pa 15 godina sam na javnoj sceni, piše se o meni sve i svašta. Ovih dana nikad ne pišu više opet. Rekao, šta je ovo, muko moja pređi na drugog, ali nisu našli neku novu žrtvu. Ostalo još ono samo da napišu da sam se operisala u muškarca i da zacementiramo naslove. Ja sam izdvojio neke naslove koje su mediji pisali o tebi i ja sam spreman da krenem u pretres. Si spremna? Yes. Poštovani gledaoci, počinje pretres sa Stanijom Dobrojević. Gledamo prvi naslov. Pitaju me 10 godina odakle mi novac, a ja radim. Stanija otkrila čime se bavi. Eto, vidiš, to je na primjer prvi naslov. Onda kažu ljudi ovako, ona se bavi prostitucijom, ona je elitna prostitutka, ona pozajmljuje novac od zelenaša, njoj momci daju novac i šakom i kapom, ona prodaje svoje telo, prodaje svoje seksualne usluge, ona je ovakva, ona je onakva. Ko bre to kaže? Svi. Ma, to nije tačno, daleko od toga svi. Ja sam jedna od najvećih reality imena u Srbiji, o meni se zna već 15 godina, ceo moj život je na tacni. Nije ceo tvoj život na tacni. Dobro, ajde vidjet ćemo koji deo nije, jer sve jeste. Da je ikad iko sa mnom bio za novac, taj neko bi se već pojavio i dao neki dokaz. I više da onda kažem u redu je, nazivajte me tako. Ja sam devojka koja ima divnu porodicu, poštena sam, zna se od čega zarađuje moja, čak i zarada je najveći deo javna. A to što ja volim provokativno je da se seksi fotografišem i da tim provociram i javnost i na Instagramu. To je ono nešto što ja volim. Ja se kući uslikam 5 minuta ili negde i okačim tu fotografiju. Ali pored takvih stvari, da prodajem svoje telo ili šta se sve danas ima kod nas, pored toga nikad prošla nisam. Jel ti je nekad neko nudio novac za seks? Nikad. Nikad nisam imala takvu vrstu uživo da me neko pita. Pišu ovi na Instagramu koliko košta noć, prodao bi ovo, ono, samo da budem s tobom. To se ne računa. Nikad u životu me niko nije pitao takvu stvar. Ne družim se sa devojkama koje se bave time. U mom životu ne postoje takvi ljudi, sem što možda neke od njih su učestvovali u realitiju gde boravim ja. I to je sav domet. Moj život je čist kao suza, mali krug ljudi i apsolutno nemam dodirnih tačaka sa takvim stvarima. A provokativno se fotografišam od kad znam za sebe i slikaću se dok god lepo izgledam. Stanija, složit ću se sa tobom, verujem da ćeš i ti sa mnom se složiš. Sve te tvoje provokativne fotografije i taj tvoj bezobrazluk, da ga tako nazovem, i taj seksipil, tebi donosi novac. Tako je. To je tačno. Ja sam iz nekako zezanja napravila ozbiljnu karijeru i zaradu sebi u životu. Ja sam produkt digitalnog sveta. Jedna sam od prvih na našoj javnoj sceni koja se tako fotografisala. Prvo za Facebook i bio je Burek forum, tad sam imala milion pregleda na tom Burek forumu, tad Facebook nije ni postojao, gde je mene napravio digitalni svet. E onda tek posle dolazi nadogradnja tog puta vezano za učešća u reality programima, muzika ili danas ovo gde jesam. Tako da, naravno da sam ja to i tekako dobro unovčila. Prvo, stekla sam veliku publiku koja me prati na društvenim mrežama i svaka moja objava, reklama košta od učešća u realitijima, jel treba da govorim, samo saberite s***, dve f***e pobjeda i f***e. Od toga mogla sam da sebi kupim i automobil i stan i zaista da sebi priuštim lep život. A druga stvar, iz porodice sam gde sam uvek mogla sebi da obezbedim. Mene neko nije mogo da kupi za novac ni kad sam bila klinka od 20 godina, kad sam ja otišla u Ameriku, moja prva zarada $1000 nedeljno. Pa nemojte me zezati. Šta si radila za $1000? Čekala, samo sam gledala kako mi rastu pare na računu i onda posle 4 meseca
sebi platim, idemo cijela ta ekipa mog društva sa fakulteta, idemo New York, idemo Miami. I tu su krenule te fotografije. A šta si radila za 1000 dolara dnevno? Završili smo školu, obučili su nas da budemo blackjack dileri. To je moj prvi kao pravi ozbiljan posao u životu. Jednostavno dilujemo karte. Blackjack je tad to sam radila i bila sam zaštitno lice, ali ono baš kako imala sam radno vreme od do. Radilo se 6 sati, imali smo ekipu naših dilera i igrao sam blackjack. Znači, Stanja Dobrović bila diler. Tako je. I tu su bukvalno nadgledali menadžeri, supervizori, kamere. Ja sam bila igrač kuće. I svi su dolazili da kockaju za moj sto, jer su vidjeli ovaj sladak kezić i kao ova će nam doneti sreću i onda nikom ništa donela sreću. Da, se čini da danas devojke koje su negde vidjele u tebi idola ili nekog, vidjeli u tebi ženu kako one žele da izgledaju. Jel prolaze granice, jel prelaze sve moguće granice morala, svega? Da. Zato što kad sam se ja pojavila na javnoj sceni, bila sam prva koja je uvela to starleta na Balkan. Jesi ti starleta? Nisam starleta, ja sam diplomirani ekonomista, to imam crno na belo, ali sam se mudro poigrala sa tim. Čekaj. Sad ću da ti objasnim. Kad ja ukucam ovako Stanija Dobrojević, meni odmah izađe starleta. Zašto mi ne izađe ekonomski radnik? Zašto mi ne izađe... Zato što to nikog ne zanima. Zato što je ovo deo show biznisa. Znači, po ugledu pravili smo srpsku Kim Kardashian. Tako sam krenula u dogovorima sa par tvojih kolega i tad smo lansirali to starleta. Kim Kardashian, da, ja radim iste stvari kao ona, nemam privatni snimak što je nju proslavilo, ali to je to. Znači, ja sam multimedijalna ličnost, imam veliku bazu pratilaca fanova i živim od slikanja, snimanja, od svog života, onog što ja stvarno jesam. Kad kažem reality zvezda, ni to ne volim da kažem zbog ovih što učestvuju u ovim realitima. Jednostavno, zbog onog ko sam i šta sam. Ja ne moram ni da idem u reality, ni da se bavim pevanjem, a opet da zarađujem samo živeći svoj život, slikajući, snimajući to i da reklamiram prestižne firme i u Srbiji i u Americi. Da, Kim Kardashian je starleta današnje, najveća starleta današnjice, ako neko govori Marilyn Monroe. Međutim, ni danas to više kod nas niko ne spominje. Ja sam želela da budem, eto, srpska Kim Kardashian, tako smo krenuli sa tim terminom starleta. Da, lično ja promovišem da devojke završe fakultet, da vode računa o sebi, da treniraju zdravo, se hrane, da poštuju svoju porodicu i neguju te neke vrednosti. Međutim, to je danas otišlo gde je otišlo. Ja shvatam da mnogo devojaka, žene i dan danas žele neki taj moj put. Ali to nije put da se bavite kao te devojke prostitucijom, da prodajete svoje telo za neke tarife i tamo da vas hvataju sa nekim makrojima to, nego da zasučete rukave, da učite knjigu, da završate fakultet, da radite, idite u Ameriku, radite tri posla, završite i tamo za dilera ili šta god, zaradite. To je bio moj put. Moj put je bio mukotrpan i krvav. Jesam ja danas gde jesam i mogu zaista lepo da živim, što mnogi možda i sanjuju život kakav ja imam. Ali taj put nije bio ta vrsta puta. To su malo i mediji krivi, iskrivili su sve to, a zaista danas imamo hordu nekih novih devojaka kojima je pripisano da jesu starlete, da su hapšene, da se bave ovim i ovim. Ja nisam kriva za to. Ja to nisam želela. Ja možda i danas, posle 10 godina postojanja, nemam svoju adekvatnu naslednicu. Ta neka neće biti neka što je hapšena ili se bavila prostitucijom. To mora da bude neka devojka obrazovana, da bude takva bomba, lepa i zgodna, pametna i da jednostavno toliko zadivi vas i medije i publiku i da ona bude ta neka nova. Šta je najvrednije na Stani Dobrović? Srce i duša, šta drugo? Jel imaš srce i dušu? Pa dobro, nek to drugi kažu. Moji najbliži kažu da imam veliko srce i dušu, da. Ja se slažem s tim. O, drago mi je. Ajmo dalje. Otkrivamo istinu. Ovo je Stanijin cenovnik. A šta je tačno morala da uradi u Moskvi da za veče uzme 40.000 evra? Ti si u Moskvi pevala nekom tajkunu na svadbi. Ovo je laž. Ja prvi put sam vidim ovaj naslov.
Stvarno? Najstvarnije. Ja moram i to 40.000, kukamo sreće. Ja moram da te podsjetim da... Upevala bi ja na playback na uvce kome god za 40.000, ali ovo je čista laž. Slušaj, ja moram da te podsjetim da su, svi naslovi koje večeras ja pročitam su... Verujem, sa interneta ili negdje postoje. Sa interneta i sa portala. Ovaj sam tako propustila. Da, kažu da otkrivaju ovo je Stanin cenovnik, koliki ti je cenovnik i kakve su cene i tačno šta je morala da uradi u Moskvi da za već uzme 40.000 evra. Da si nekom Rusu tajkunu pevala na svadbi. Kamo sreće, to jeste laž, voljela bi da je istina, ove s obzirom da su moji nastupi bili... A što bili... pišu? Odakle medijima sada povezuju tebe sa tom svadbom i 40.000 evra? A dobro, pa ti makar znaš kako mediji funkcionišu, ako je neko tolerantan prema njima, onda sam to ja. Jesi. Evo neki dan me pitaju sad kad sam slobodna, ja kažem samo me zauzeti spopadaju, a ja bih voljela nekog slobodnog. Oni sutrada naslov, mene interesuju samo oženjeni. Mislim, šta dalje da pričamo? Okej, ja to sve pustim. Mislim, ovaj naslov je limunadica šta se sve pisalo o meni, ali moram da ti ispričam brzinski ovu priču. Ajde. Ja sam se bavila pevanjem, za 3.500 je bio moj nastup. 3.500 eura? 3.500 eura i to je onako za našu estradu još super cifra, jel tako? Ja u Srbiji kao zvezda imam hit, idem najjače klubove, 3.500, tim vrti. I onda odem na mjesec dana u Ameriku, sa mojom najboljom prijateljicom se vidim. Ona je izmislila da prodaje šnalu iz Kine, poručuje sa nekim cirkončićima Swarovski, ali to je smiješno koliko koštaju Swarovski kristali to kad se nabavi iz Kine. I ona napravi tu neku šnalu koja košta 55 dolara, ja to nikad na glavu ne bi stavila. I ona za vikend zaradi 10.000. Ovako. A ja kao zvezda u Srbiji... 3.500 i to još 50 delim sa... No, dobro, ne možeš ti Ameriku i Srbiju sad da poradiš. A čekaj, jel misliš za sebe da si zvezda? Pa, ne želim evo ja to da kažem, ali... A jel misliš? Pa šta to tačno znači zvezda? Pa evo, upravo si sad me rekla, ja u Srbiji kao jedna zvezda... Pa jeste, ja sam javna ličnost, ja sam za njih sve moje prijatelje... Pa ja sam javna ličnost. Evo, svi moji prijatelji u Americi, oni me gledaju kao jednu od najvećih zvezda u Srbiji po broju pratilaca kad se vidi koliko je mala zemlja. Dobro. I da možda više pratilaca od mene ima samo Novak Đoković ili par ličnosti. Koliko imaš pratilaca? 1,3 milion, tako nešto. Si kupila nekad neki? Nikad. Nikad? Jesam kupila pa su mi obrisali pa sam se izblamirala i rekla nikad više to neću da radim. ali sam bila i na Facebooku među prvim ono kao verifikovanim. A reci mi, jel misliš da si zvezda za sebe? Pa ako gledamo po broju ljudi koji me vole i prate, da. Jesam. Jer nisam ja zvezda zato što ja mislim da sam zvezda ili mi ćemo napisati da sam zvezda. Ja sam osporavana i kao ličnost i kao uzor i kao zvezda, ali ti pratioci i dalje tamo rastu, da je to neki dokaz nečega. Da. Jesi se nekad u životu pokajala? Jesi imala pokajanje? Zato što si počela da se baviš time što se baviš, a ne onim... Zašto si učila i zašto si se školovala? Ne, zato što ako me sad pitaš da vratim vreme, ja ne bi išla na taj državni ekonomski fakultet. Nikako išla bi na neki privatni da što pre završim i da krenem da radim, da zarađujem. Zato što sam se isto krvavo napatila i da vam ne govorim kakav je sistem na državnim fakultetima u našoj zemlji. To mi nije žao, ali da sam se nekad pokajala i rekla, Bože, što sam ja... Napustila i svoj posao u Americi i sve što sam tamo mogla. Pa eto i tamo sam postala popularna, isti taj u Hollywoodu, legendarna Playboy, vlasnik Playboya me zapazio. Mogla sam i tamo neki put, onda sam se uvek pitala što sam došla u Srbiju. Tu sam se možda preispitivala, a s druge strane izgleda da je ovo bio neki moj put. Možemo na sljedeći nas. Let's go. Stanija Dobrović, tvrde da sam a ja to nisam. Jesam ja ovo stvarno izjavila. Ti si ovo stvarno izjavila. Ti si ovo stvarno izjavila. Ne liči mi baš ovako da se izražavam, ali... Pa ti kad pukneš, ima ovdje istine, da se razumemo, ima istine. Pa jeste. Čekaj, molim te, ajde ovako. Tvrde da sam a ja to nisam. Ko je koja tvrdi da si ti to? Pa verovatno te devojke koje se bave... A ko Stanija? Pa ima i kod nas dosta i na javnoj sceni, to su javne tajne. I onda one mene napadaju i onda mislim da one misle same da si... Ja mislim da one stvarno to misle. Jer one ne znaju drugačije da dođu do nekog uspeha,
da naprave novac, da bilo šta urade u životu ako se ne bave tim čime se bave i onda njima neki čikica mora da kupi neku tašnicu ili da odu na putovanje jer ih neki čikica poveo i platio to putovanje. Ja sebi sve to priuštim od kad znam za sebe sama. Ok, ali ajme samo molim te konkretno, na koga misliš ti ovo stanje? Da, mnogo, pa zna se u medijima ko s kojima me proziva. Evo ja te sad pitam lepo, konkretno, ko? Skoro svaka koja me u medijima prozivala. A ko je to? Evo ja ne znam, ja te sad pitam. Neću sad da kažem, ne. Što? Ma nema potrebe bilo čija imena da izvlačim ili to zna se. Ne moraš da izvlačiš, pričamo jedno onako konkretno. Ja zaista volim iskreno da pričamo. Ko je za tebe rekao? Evo, svaka devojka koja misli da može biti Stanija Dobrojević, a da se dođe takvim putem je to. I to je to. Eto, svaka je to. Bila javna, anonimna, neka kojoj sam uzor. Ako misli da biti Stanija Dobrojević će doći tim putem, ona je to. I to je to. Jer znači ništa drugo ne zna, ništa drugo ni od mene ne može da nauči, nego samo to lakim putem doći do nečega. Ali čekaj, molim te mi reci, na koga si mislila kad si to rekla sad? Sad si mi rekla, ništa mi rekla nisi. Znači, ali ovo nije moja izjava. To ne izražavam se. Dobro, okej, ali si mi, ajde, okej. I da nije tvoja izjava, rekla si mi ima istinu u tome. Pa ima istine. Reci mi ko je kur... Neću reći ni jedno ime, to 100%. Nećeš? Ne. A što? Pa nema potrebe ja bilo koga nešto da imenujem. Mislim, sad ispada da te nešto teram da kažeš ne teram te, nego samo baš me zanima. Ne želim ni jedno ime da spominjem, ne. Mnogo je bacano kamenja na mene i razno razne priče i podmetanje nogu svih ovih 10 godina. Mislim, mnoge se pitam i gde su sad, ali... Koga ne možeš da vidiš na ekranu? Pa nikoga. Meni niko ne smeta. Zaista. Nisam taj tip. Nisam tip niko i osuđuje, niko i pljuje, niko i nekom zavidi pakosti. Ko te povredio najviše na estradi? Pa dosta su me povređivali. Ko? Kad sam bila klinka i želela da uđem u taj svet poznatih, odnosno taj reality, ja sam mislila tu su sad neka velika imena, neke muzičke zvezde, želela sam i da ih vidim i da ih upoznam. I onda kad sam shvatila, kad se to zagrebe, kako tu stoje stvari, baš sam se razočarala. Da. Si družila sa Sorajom Vučević? Nisam se nikad družila sa njom. Upoznala sam je jednom prilikom preko Tamare Drače. Upoznale smo se na... u jednom izlasku negde, ona se baš tada družila, a posle smo imale sukob u medijima gde je onako iznala baš gnusne laži vezano za mene i morala sam da podnesem tužbu i dobila sam taj proces na sudu. Nije bilo ni malo lako zato što čak i taj momak je... Šta je rekla ona za tebe? Rekla je kako sam ja nekog zadovoljavala u toaletu, onda isti taj dečko je dao izjavu sa sve potpisom. Ja sam morala da se obratim sudu i dobila sam to na sudu. Koliko dobila para? 4000 eura. Onda, ako se već bavimo time, pisali su o meni da radim u Dubaju sa koje kakvim tarife su bile. I to sam tužila i to sam dobila na sudu. Ali nikad niko kad ja dobijem na sudu nije objavio ili rekao je ovo je bila laž, Stanija je dobila na sudu. Ne, to niko ne spominje. I onda narod ide ujutro na posao, kupi te novine, čita to, neka 20% ljudi veruje u te priče. Onda smo mi danas tu gde jesmo kad ti kažeš svi, ne misli svi, moj život je javan i moja zarada, nemam ja sve te pratioce da oni ne znaju ko sam ja. Ja sam ipak dete reality, ja živim u kućama tih ljudi godinama i oni o meni znaju sve i moje porodici. Ali da, naravno da postoji i tekako veliki procenat ljudi koji veruje u to. I znaš šta, to je okej. Jer isto se ne bi pravila ta čitava fama oko mene. Ja ne bi bila interesantna ni medijima ni ljudima da nema tog lošeg dela. I hoćeš da mi kažeš ko su ove žene koje pričaju da si to, a ti to nisi? A to ne, idemo dalje. Nećeš? A ne. Jel trebam da ti nabrajam pa da mi kažeš? Ne, nek su žive i zdrave, neka se bave čime god, neka ih hapse, ja nemam ni protiv koga ništa, samo mene da ostave na miru. Mada, nemam dodirnih tačaka ni sa tim pojavama, ni sa tim ljudima. Next. Let's go. Stanija Dobrojević vuče traume iz prošlosti. Obolela sam kad su mi ubili oca, a bratu Sanju je opala kosa. Ne bih se slikala gola da mi je otac živ. Uff, ovo je ono, hardcore. Tanja, tvoj otac je likvidiran, kao što si mi rekla. Bavio se politikom. Koliko si imala godina kada ti je nastradao otac?
Imala sam 10 godina, sećam se svega, sećam se tog jutra kad je sve to krenulo sa tim minama i to. Imala sam neke svoje bebe, pošto sam imala neku svoju kućicu u dvorištu gde se igram sa tim lutkama, gde sam ja potrčala njih da spasem, pošto smo išli dole u sklonište u podrum, gde je tata krenuo za mnom, uzeo mi te lutke i znam onako da je kleko, pomilovao me i rekao tata će se vratiti. I zaista ja sam mnogo godina posle toga imala i snove i stalno da se on vraća. I bilo mi je jako teško i u školi, sam kad se pišu ti sastavi pa nešto, pa se zaplačem, pa se deca smeju. Ne znam, mnogo mi je nedostajao zato što je bio baš onako autoritet, jaka figura u mom životu, moja zvezda vodilja. Ja sam i završila fakultet po ugledu na njega, ne sad što ja volim nešto ekonomiju. Nedostajao mi je, pogotovo i u pubertetu i tokom odrastanja. I da, svi mi imamo neku svoju priču i svi imamo neke svoje, kako se kaže, traume ili oštećenja. Jel ti fali muška figura? Da, mnogo mi je. Mnogo mi je falio otac i uvek sam nekako i u muškarcima tražila tog nekog zaštitnika i supermena. Jel tvoja majka posle tvog oca imala nekog? Pa dugo godina nije imala. Sad u poslednje vreme imala je dugu vezu od 8 godina. Mi smo u početku bili jako ljubomorni. Uf, moja mama je bila mnogo poželjna žena, jako zgodna i lepa. Dan danas čitam komentare kako mama Slavica može rame uz rame da parira svoje ćeri. Da, i ja se sjećam da posle rata njoj su se udvarali čak i tatini prijatelji koji su prešli ovde, ostali živi, uspešni, živi, zdravi. Ja se sjećam koliko smo brati i ja bili ljubomorni. Tad neko da nam spomene da mama ima nekog, mi kopamo oči, to ni slučajno. Koliko imala mama godina kad je ostala udovica? Ona je imala samo 32 godine. Stanija, da na primjer sada postoji mogućnost da vidiš svog oca, sem zagrljaja, šta bi mu rekla, šta bi ga pitala? Je li ostalo nešto nedorečeno? Imala si 10 godina. Pa ne. Ja ipak mislim da bi ništa, samo da ga volim. Zato što ja nekako u tom svom svetu ja obavljam razgovore sa njim. Pa da. Mislim da nisam možda jedina. Možda ćete me sad proglasiti ludom, ne znam. Pa mislim, već otvoreno kad pričam, normalno idem u crkvu, zapalim sveću i da nekako tim dušama koji su bili bitne figure u tvom životu, nekako svi smo mi povezani dan danas. Taj zagrljaj fali? Falio je mnogo dugo godina, ja sad živim i nosim se sa tim, sad ne fali više toliko. Rane mislim da su zacelile, još uvek tu i tamo ume da uzdrma, ali zaista i brat i ja izrasli smo u jake ljude. Ajde, već kad se dotičemo tih tema, ispričat ću ti sad ovako jednu ekskluzivu. U emisiji takve stvari ja nikad ne pričam u medijima, to je isključivo privatni život. Moj otac je sahranjen u masovnoj grobnici, mi godinama nismo znali ni dalje živ, onda smo saznali gde je sahranjen. Majka je jedva preživala sve to u ratu i što je ostalo u jednom danu i bez muža i bez imovine i bez zarade, samo na ulici sa dvoje male dece. Ona je uvek govorila, samo budite srećni što vam je majka ostala normalna. Tek posle 20 i koliko godina je od tog prošlo, ona je sela sa nama, porazgovarali smo i doneli smo definitivnu odluku da ćemo da identifikujemo njegove kosti i da uradimo i taj grob i sahranu. Išli smo pre neki dan u palatu da radilo se DNK. Išla je čak i mama, objašnjavali su nam taj proces, onda se iz mog i bratovog DNK odvoji njen i onda se lakše ostane taj čist deo da se identifikuju njegove kosti. Možda će to biti, ne znam koliko će trajati ovaj proces, ali radimo na tome. Da. Ok. Možemo dalje? Ajmo. Jaka sam ja, da. I ja, ajmo. Stanija progovorila o aferi sa Gojkom Kačarem, pa otkrila šta je sve na Popov radila protiv nje. Jao, slatke muke. Jao, šta si radila sa Gojkom? To je bila 2010. godina. Ja sam se dopisivala dugo sa Gojkom na društvenim mrežama. On je bio tad na svetskom prvenstvu, vratio se iz Afrike, a ja sam stigla u Srbiju iz Amerike i mi smo uplovili u
vezu da bi zajedno otišli na putovanje u Hrvatsku. Dok je on bio u vezi sa Enom Popom. Ja to nisam znala, majke mi nisam znala, vodite me na poligraf, nisam znala. Da, obožavam, posle njega svakog sam googlala, znači sve dok ne istražim, ali tad ste zaista, bože mili, nismo mi se krili, mi smo otišli na javno, mi smo u Rumi izašli javno. Koliko ste bili u vezi? Ma to je trajalo šta možda sve ukupno 2 mjeseca. A čekaj, a šta ti rekla Ena Popo? Čekaj da ti ispričam prvu priču. Znači, ja sam došla u Srbiju, mi smo izašli u Rumu, gde on je tad bio idol. Znaš ti šta je doći sa svjetskog prvenstva, pa to su se slikali sa njim. Znači, on je izazvao, pa to se pričalo u Rumi, to i dan danas se možda nešto priča. Dobro. Znači, nismo se mi krili. Kako bi ja pomislila da on ima drugu devojku? Uglavnom, da, otišli smo u Split na letovanje. Dobro. Tu smo sreli u hotelu, izlazi, ne znam, Đoković, Trujicki, Zimonjić, kao čitava naša Davis Cup reprezentacija. Tu sam upoznala Novaka Đokovića. To je jedina ličnost na ovom svijetu za koju sam ja trčala da pitam za fotografiju, da se fotografišem s njim. On je najobožavaniji lik u našoj porodici, familiji. Ono, brat govori hvala Bogu što živimo u njegovo vrijeme. I dao nam je karte za taj finalni meč. Mi smo otišli na taj finalni meč gdje smo valjda uslikani od strani paparaca, vraćamo se sutradan u Srbiji, ja sam završila na svim tim naslovnim stranama tih žutača. Aha. To, znači žuta tebe štampa. Gojko proslavio negdje. Na neki način, jer ja ipak jesam imala tad već i 50.000 pratilaca i slikala se za naslovnu CKM-a i tad je pobedila sam ja već na takmičenju to za reci? Moram da te sečem, kad si mi sad pomenula i CKM i sve to, to smo i u najavi rekli. Je li, Stanija, je li tebi bilo sramota da se slikaš gola? Ne. Pa da mi bilo šta išta u životu sramota, ne bi to radila. A kako si ti izašla na oči, sad idemo s teme na temu, moram. Kako si izašla ispred očiju svog brata, svoje majke, svoje familije, ujaci, stričevi? Znaš kako, to se odigravalo sve u Americi kad sam ja krenula tako da se potom. Svi su oni negdje vidjeli tebe tako. Da. Jel' tako, Stanija? Pričamo iskreno. Da, prva i osnovna stvar. Ja sam odrasla sa mojim tetkama i mamom. Mi smo često, mi žene, išle na nudističku plažu gdje su samo žene. Druga stvar, kad sam trenirala odbojku i to u osnovnoj i srednjoj školi, mi devojčice smo se uvek onako tuširale, kupale, sve zajedno. Ma dobro, ali to nema veze sa slikanjem. Kasnije kad sam odrasla, ja se ne stidim svog tela. Ne kažem ja to, ja te pitam konkretno, je li imaš ujake? Ne. Je li imaš stričeve? Imam i muškarca u svojoj familiji. Imaš brata rođenog? Da, ali nemam taj osjećaj. Oni su to prihvatili. Ako bre, nemaš osjećaj? Ne. Tu vrstu, ja nekako to sve gledam drugačije. Ne stidim se svog tela. Uradila sam to da bi obeležila to neko vrijeme i rekla kad ja samo i sebi pogledam za 20 godina te fotografije, 30 godina. Nekako sam se uvek vodila, Marilyn Monroe se slikala, Kim Kardashian, najveće te hollywoodske glumice. Meni je to nekako bila normalna stvar. To topless, ja i dan danas u Miami, uskinem gornji deo. Ali ti mi pominjaš Kim Kardashian konstantno. Kim Kardashian je druga priča, ona je poznata po porno snimku, je li tako? Ne, to me ne zanima, to nemam. To hoću da kažem. To ne podržavam. Znači, nikad ti nisi snimala tokom seksa? Ne, niti bih, zato što nikad se ne znam da će neko da ti ukrade i izbaci ili tako to. A imaš na telefonu? Nemam, zaista, to ne. Ali sama da se fotkam u ogledalu, provokativno golo, to da. Slikala se za Playboy, slikala se za KC Maxi. I dan danas se tako fotkam. Da se ne slikaš u svom telefonu. I dan danas posle tuširanja odem i kliknem se gola u ogledalu i takve fotografije imam u telefonu. Ja mislim da ljudi, ja ti mislim da ti muški rod pomeraš im nervni sistem. Ne znam, ali pričam ti i dan danas kad sam... Kao šta ne znaš? Sad kad sam bila u Majamiju, ja opušteno skinem gornji deo kupaća kostima. To je tamo normalna stvar, ali ja ne mogu to našim ljudima na Balkanu da dokažem niti želim. Ja živim u nekom svom svetu, u svom vajbu, ko mi se sviđa, sviđa, ko me ne, opet nikakav problem. Ja ne želim bilo kome da se nešto objašnjam ili dokazujem. Jesi najljepša sebi kad si gola? Jesam. Stvarno? Pa jesam. Pa jeste. Nekako najčistije, najnevinije meni to. Pogledaj kako izgledaš. Ti imaš fenomenalne noge. Pogledaj tvoje butkice, ruke, grudi, vrat, oblik lica. Ti si savršenstvo. Hvala. Ali ja stvarno to mislim. Hvala. Ne samo ja. Ali ne samo ja. To zaista... Kako ti kažem? E, ali nije uvek ljudi mi kažu da sam mnogo lepša uživo. Kakva sam ti bila na slikama kamer i sad kad me vidiš uživo, iskreno?
Jesam ti lepše uživo ili na slikama? Ja iskreno, evo najiskrenije moram da kažem, mnogo si lepše uživo. To mi si kažem. Mnogo si seksipilnija, mnogo si... Prirodnija. Prirodnija, mnogo, čak, mislim, tvoje grudi ovde su mi, brate, tu su. Razumeš? Kako da ti kažem? Ali si prelepa i mnogo si lepše uživo. Hvala. Jeste. I koleginice, moje koleginice, oni su prvo pokomentarisale kad si prošla, pa mi dobacuju pa ovo kako si mnogo lepša u prirodi. To mi svi kažu i drago mi je zbog toga, ali opet za moj posao bilo bi lepše da... Lepa si ti svakako, dušo. I nemoj mojte te lažne skromnosti. Nemoj, dušo. Znaš, dobro. Znači, donekle kačar tebe proslavio. Pa... Donekle. Jel ga voliš sad? Pa drag mi je, mislim, on je super dečko. A bi mogla ponovo s njim da budeš? Pa ne znam, baš sad, mislim, ne znam ni gde, ni šta, jel slobodan ili oženjen, ne znam ništa. Ali veliki pozdrav za njega, bilo je sve to simpatično tad u to vreme. On je zaista, pored tog što je bio tad vrhunski sportista i divan, vaspitan, kulturan dečko, ali tad je bilo tako kako je bilo. Od onih muškaraca koje si ti sve nabrojala, ja dodajem sledeće. Može. Đorđe Kuljić, bivši dečko Anastasije Ražnatović. Smuvala si se sa njim dok je bio u vezi sa Sofijom Milošević. Je li tako? Pa tako su pisali mediji. Ne znam baš sad koliko je sve tu tačno. Pa evo, ja pitam tebe. Ali znam da je pre nego što smo se mi družili da je bio sa njom, da. Ti si akter svega toga. Si bila ti sa Đorđem u vezi? Pa nismo bili sad... Samo smo se poljubili. Eto, ako već moram da kažem da ne, ništa više od toga. Ali smo izlazili i po Njujorku. Izlazili smo i po Njujorku i u Beogradu i u Crnoj Gori. Sećam se po Budvi. Dečko je, pored tog što je lep i zgodan, isto obrazovan, kulturan, fin. Malo sam te zbunio ovim pitanjem. Nisi me zbunio. Nego ne želim nekako znati... Ajde, on je slobodan. Sofija je udata. Devojka, žena. Tako da ne želim nikog da povredim. Pa da, ali ovo je emisija pretres. Znači, nije to više ono vreme. Sad je, ne bi samo nikog voljela da se osjeća neprijatno. Vraćao sam se ja, znaš koliko, 15 godina unazad. Pa mi se zvezde sve zaboravljeno, nije. Znači, između tebe i Đorđa Kuljić je samo bio poljubac. Da. Ti nisi znala da je on bio tad sa Sofijom Milošević? Ne, ne. Nisi. Da li si organizovala paparaco u Bečićima kada si bila sa njim? Kada si uslikao paparaco? Ne, ali ja jesam konstantno u kontaktu sa novinarima, pogotovo tad bila, ja se sjećam da smo mi konstantno imali neka slikanja. A piće kad smo popili... Nisi organizovala ti paparaco? Ne. Stanija? Ne, nije. Stanija? Ali jesu bili tu novinari, ja sam znala da će to sve da bude uslikano. Stanija, evo ja neću dalje da idem dok ti meni ne kažeš istinu večeras. A šta ti kažem istinu? Stanija Dobrović, da li si... Splendid, splendid je. Stanija Dobrović, da li si ti organizovala paparaco da uslika tebe i Đorđa Kuljića u Bečićima? Nisam ja. Nisam ja. Ko je? Ko je? Možda neko od mojih saradnika. Stanija! Stanija! Nisam ja zaista. Ja mislim da i gledalcima sve jasno. Sve jasno. Mislim i meni, samo eto čekam da mi ti kažeš. Prvo je izašla slika, nekoj sliku telefonom, a onda su izašli paparaco slike. Jaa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 a
šta, ali, nećeš ti baš sad odjednom pa... Ali smo sedeli u Splendidu i on je sam bio svestan da ja sam tad izašla kako sa Farme 4. Znači, mene su ljudi slikali telefonima, on je bio svestan kad god sedimo na javnom mjestu, to može da bude slikano. Kako se ljubi ovaj Đorđe Kuljić? Idemo dalje, nećemo to. Ne znam, možda dečko, znam sad da nije više stana stad, znači da je sam ne bi ni volila ove teme. Idemo dalje. Pa dobro, nećemo da idemo. Znači, znaš kad je to bilo? Ja, okej. Okay. Ajde, reci mi onda sad ovako, kad si već dotakla muškarac i svega toga. Marko Marković. Šta se njim? Jesi ga volela? Jes. Stvarno? Da. Iskreno, onako baš? Da. I volim ga i dalje kao osobu, iako smo se emotivno razišli. Je li istina da ti Darko Lazić pisao poruke kada je raskinuo sa Barbarom Bobak? Ne, nije. Nikad Mislim, ti si nije njega javio. Ja njega poznajem, on je prijatelj sa mojim prijateljima, često je u Rumi, ali ne, zaista nije. Nikad ti nije pisao poruke, nikad ti se nije javljao. Nije, zaista. Zašto? Ja ne znam šta je ovi medij. Kako me gledaš? Gledaš me ono za ono stanija, lažeš, znam da znam. Ne, nije stvarno. Nije. Rekla bi da jest. Nije. Ne. Nije. Ja ne znam šta je s medijima.
stvarno, kako tako pišu? Sve i svašta. A dobro, meni sve što su pisali, to je 90% laž. Sljedeći, kaže Marko Osmahčić. Da. Javno priznao se zaljubio tebe. Kad? U realitiju. Ja to ne znam. Znam da me uvek gledao kao prijateljicu sa izuzetnim poštovanjem i uvek se najlepše pričao o meni. Ja te gledam kao prijateljicu sa velikim poštovanjem i mnogo mi je drago što večeras pričamo otvoreno o svemu, ali on priznao da se javno zaljubio tebe. Nisam to gledala. Nisi to propratila. Gle, svaki klip kad me spominjao, ja sam dobila odpanula. Kako ti sad reaguješ na ovog Marka Osmahčića? Kako reaguješ na ovo što se desilo? Stanija, iskreno ovako, tvoje jedno mišljenje, kratko, baš kratko samo. Izvoli. Zezno je sve i šefa i Stanicu, kako se kaže, narodski napravio ozbiljan medijski skandal, zaista. Očekivala sam od njega mnogo kad je ušao u reality, s obzirom da je mogao da bude jedan od najvećih frajera ikad koji je kročio u jedan takav projekat, zato što je on... Jel ti osuđuješ to, Stanija? Jel tebi to normalno? Ovako ću ja reći. Dečko je bivši sportista, teniser, radi, zarađuje, pošto uglavnom momci tamo uđu koji ništa napolje ne radi ili nemaju dinara. Lepo izgleda, mogao je, dala sam mu savete, mogao je da leti, ali... Eto, uradio šta uradio i ne osuđujem nikoga, ni njega. Nisam tip bilo koga osuđuje. Evo sad da mi pričate, ne znam ko šta je uradio, ja bi ćutala. Ja bi rekla, ok, možda je strašno, ali bi ćutala, ne bi nikoga osuđivala. Tako da, mi smo zaista bili korektni jedno prema drugom. A je li to ok šta je on uradio? Ko smo mi da kažemo šta je, da li je nešto ok? Pa dobro, tvoje mišljenje, ti si javna ličnost, ti si neko ko utiče na narod. Mislim da mu to u životu nije trebalo. Aha. Da. Da bi mu nalupala šamare da mi je ovdje, to je normalno zato što mogla je sve da kaže. Jeste li u dobrim odnosima? Pa razišli smo se u najlepšim mogućim odnosima. Imaš njegov broj u telefonu? Nemam, nemam. Dobro, recimo kako ti mišljenje o Viktoriji? Pa ja nemam pozitivno mišljenje. Nemam. Što? Zato što mislim da šta god da nam se desi u životu, da treba da ustanemo i da izvučemo neku pouku i teramo samo pravi put. Ne znam. A njihove sudbine su takve i možda će tek, eto, voljela bi da ona devojka izađe na pravi put i da mislim da zaslužuje sreću kao i svi ljudi. I da može da ima sreću, ali sama mora da izabere. A kako bi opisala nju sa jednom rečju? Pa možda treba, eto, da izlečite neke traume što malo radim, to je to. Idemo na sljedeći naslov. Stani u Americi sa bivšim mužem. Pogledajte kako on izgleda, sad ih spaja jedna stvar. Stanija, da li je istina... Aha, ja očekam fotografiju kada vidim... Da li je istina, Stanija, da si bila udata zbog papira? Znači, ne verenik, nego da si bila konkretno udata zbog papira. To ništa nije novo, to je sasvim normalna stvar, ljudi to radi zbog papira. Nije zbog papira, to je bila prava veza od dve godine. Ali bio brak? Da, samo što je bilo na papiru. Ako ćemo tako da gledamo, mogla sam da imam 5 brakova do sad. Prva veza od 5 godina, 3 godine, eto ta dve, ova 6 godina i ova posljednja 3 godine. Svaka je mogla na papiru, to su ozbiljni brakovi. Dobro, čekaj. Znači, ti sad hoćeš da mi kažeš, on je Amerikanac, jel? Ne, on je Rus. On je Rus. Molim te samo, ne mogu tačno da se sjetim, prezimena... Nećemo, nemoj. A, nećemo. Nećemo, da. Aha, dobro. A da, znam, Rus je, da. Ali je američko državljanstvo. Tako je. E, čekaj, ja sad mogu da kažem, to je Stanija Dobrović koja već ima brak iza sebe. Jel mogu ja tako napraviti? Ne ja, jel možeš tako se kaže? Pa ja zaista, meni taj papir više, evo sad, konkretno u životu ništa ne znači. A kad se budeš sad udala sljedeći put, da će Bog da se brzo udaš, hoće mi zoveš na sadbu? Može. Pa šta može, jel hoćeš i nećeš? Dobro, verovatno kad dođe deca, doći će i taj potpis. A čekaj, stani da te pitam. Ali ja mogu da budem u ljubavi i da izrodim decu, da imam najsrećniji odnos i porodicu bez tog papira i potpisa. A ona je kad bude došlo vrijeme da se udaš i to, razumeš? I sad treba se udaš i onda se vam kaže, aha, čekaj, ovo ti je drugi brak. Pa okej. Je li tako? Da. Ali ja sam slobodna. Ali ja sam slobodna. Sad sam slobodna, da, ali jeste. Ko ptica na grani. Da. Jel uživaš ti u svojoj samoći? Da. Uživaš? Da, ja sam ti taj tip. Kako nazovu ono, Vuk Samotnjak. Vuk Samotnjak. Da. Neki kažu da je to samoživo. Ne znam da li je samoživo ili to, ali to je neka posebna lepota.
Reci mi što, je li otkucava biološki sat pomalo? Da. I to mi niko nije objašnjavao na vreme. To mi je rekao doktor s obzirom da je... Pa što bi si lepo rodila dete s tim čovjekom? Pa se onda raskantraš, sve uradiš, šta hoćeš? Pa polako. Polako! Gde žuriš, bato bre? Čekaj, gde žuriš, bato bre? Ali biološki sat otkucava... Jel se čuješ sa tim čovjekom, sa tim Rusom? Da, evo, ništa ne prokomentarišemo do kraja, bitan deo. Zato što mnogo imam bitnih pitanja. Ostali smo u korektnim odnosima, radimo u istoj firmi, on je desna ruka te firme. U trenutku kad sam ja odlučila da prestanem da se bavim pevanjem, spakovala kofer i otišla u Ameriku, ja tad nisam imala posao, on je okrenuo par brojeva, između ostalog dao mi posao u toj firmi prestižnoj za suplemente. Hoćeš da me vodiš u Ameriku, mene? Može. Ha? Može. Da idemo na neki vikend. Šta vikend, bre, to moraš doći makar na mjesec dana. Jel imaš tamo stan svoj? Kuća. Kuća? Da. Jel me vodiš tamo? Može. Tvoja kuća? Pa otplaćujem je, nije moja sad da je skroz moja. Koliko ti još treba da otplatiš? Pa treba. Treba, tamo su cifre, kuća. Da. Da, ali će da bude tvoja kad je otplatiš? Jednog dana. Jednog dana. Ali tamo tako žive svi u Americi. Jasno. Tamo kad se kupi, jedan deo spustiš dole, ostalo otplaćuješ. Znači sad javno govoriš da ćeš da me vodiš u svoju kuću u Ameriku. Da. Narode, čuli ste šta je obećala. Hoćeš da biti vizu? Hoću, nemoj da bude ono kao s Markom. Pa ni prvi, ni drugi, ni treći put, ništa. I posle sam ono bilo po zonu. Da. On nije bio u Americi. Ne. Okay. Nije nam se dalo. Dobit ćemo vizu. Ajde, pa što neću, a? Daj Bože. Daj Bože. Ajme, osleću nas. Stanje je degenerična seljančura iz Voćina. Tamara Đurić brutalno ukopala Dobrojevićevu. Izvoli, Stanija. Šta da kažem? Prokomentariš ovaj naslov. Ovo su verovatno... Dobro, ovo je svojstveno Tamari. Ona je poznata po britkom jeziku i da... proziva ljude, mene dugo godina prozivala. Tako da ovo liči na nju, ovako su ličile i naše svađe na ali ništa to mene ne dotiče. Kako te ne dotiče da ti neko kaže da si degenerična seljančura? Evo, sva sam se potresla. Ja bih rekla važi, super, ajmo dalje. Jel tako? Tako bili sa Goci Božinovskom? Pa da, mislim, mene zaista... Razočaram se samo nekada od koga dolazi. To za Gocu sam se bila razočarala. Ipak je ona neko ime i zvezda, pevačka. Ja sam očekivala neke drugačije stvari. I onda kao ja klinka u realitiju, kad me takva imena ono nešto... A šta misliš o Tamari? Kad su me gazili, onda se ja baš onako razočaram. A Tamara je bila tu nova. Njoj je trebalo dokazivanje i pravilo se to suparništvo između nas da bi bilo što gledanije i zanimljivije. A šta misliš ti o njoj? Ona je meni onako interesantna i blesava. Nemam ja loše mišljenje o njoj. Nisam nikad ni imala. Ta njena uloga u toj f***a mi se više dopala nego ono što sam ja tad bila. Žrtva. Ti si bila žrtva? Da, prava žrtva. Jel te boli to? Tad je jako bolelo. Bukvalno su mi uništili samopouzdanje, samopoštovanje. Od jutra do mraka nazivali su me svakakvim imenima. Ne znam, baš je ono sve bilo strašno. Jako sam to teško doživljavala. I to onako baš čoporativno su me gazili. A tad si bila sa Filipom Panajotovićem? Ne, tad sam se družila sa Kristijanom i Medenicom. Čekaj, s kim si bila u vezi tada? Ni sa kim. Solo. Ti nisi... Sam bila u vezi. Sa kim beše? Sa? Sa Filipom. Sa Filipom, da. Si voljela njega? Pa bila sam nekako zaljubljena u tom zatvorenom prostoru, to što se desilo, koliko je to trajalo, 4 mjeseca i nešto tu i tamo povuci potegni u spodnom svetu, ali... Pričalo si da, to jest ti si uvek govorila kako nikad nisi imala seks u realitiju. Tako je. A pojavili su se i naslovi da si imala seks u realitiju. Pa bilo je naslova jer s kim god se pokriješ ispod pokrivača, to se napolju piše kao 9%. A šta si radila ispod pokrivača? Jednostavno legneš na nekim, ušuškaš se i pokriješ se. Naravno smo se mazili, ljubili, pipkali, bilo je toga, bilo je neke intime, ali sada je baš bio seks kao seks, ne. A šta, sa Kristijanom jesi bilo u vezi? Pa ne. Nije to bila veza, šta je to bilo? Ma kakvi? To je bilo druženje na toj farmi gde se iz tog nekog prijateljstva, sve kako se to slikalo, bilo je tu nekih... Sve je to bilo, vidjeli ste kako je bilo. Da. Ajmo, hoćemo dalje. Ajmo. Ajmo.
Stanija Dobrović otkrila kakav je Hefner u krevetu. Da li je ovo realno? Evo, da li je ovo realno? Hugh Hefner, kad sam ja bila na tom takmičenju u Hollywoodu, je čovek bio pred smrt. Bio je toliko bolestan i mršav da je izašao onom svom bademantilu, onom kapici, ovako, bukvalno su ga u kolicima izveli sa one svoje popularne tri zečice koje su živele sa njim. Mi smo tada ono aplaudirali, a vidimo ga uživo, fotografisali se sa njim i on je bio tu u žiriju i ta noć kad se finalno takmičenje dešavalo i to je to. Ti si mu zapala za oko. Jesam, bila sam nekako... E, znam i zašto, nije sad da sam ja... Jesam pobedila i bila jedna od najlepših, ali nisam sad... Znaš kako su Amerikanke, sve su plave, ovolike grudi, ja sam tad bila ravna kao daskica, ali mi je tad bio rođendan, 25, imala sam ono happy birthday na glavi. Zato sam zapala za oko. Pa te to te izdvojilo. Da, da. A reci mi, jesi bila ti sa njim u krevetu? Pa naravno da ne. Bože, sačuvaj. A bi mogla da budeš sa nekim tako starim? Ne, nikad. Ne, nikad nisam imala starijeg muškarca u životu. Ja mogu da budem sa piletinom i sa mlađim. Koliko ti najmlađi da dečko? Da se ne uvrede neki ili moji udvorači stariji. Koliko ti najmlađi dečko je imao godina? Najmlađi? Da. 10 godina mlađi. 10 godina mlađi od tebe? Da. Da. A nikako starije ne voliš? Ne, nisam nikad volela. Moja majka je bila udata za starijeg muškarca. 9 godine moj otac bio stariji od nje i ona mi je uvek govorila treba da nađeš nekog starijeg, da se osjećaš sigurno pored njega, to je drugačije, zašto te mlađe, ali ja volim nekako mlađe. E, mlađe, slađe. Jel? Slušaj, ajde na sljedeći naslov. Može? Ajde. Gle, kaže ako Stanija Dobrović, trebam da budem primjer mnogim devojkama. E sada, kada vidiš ovaj naslov ovako, pa onda komentari ispod kažu. Kako da bude ona, skida se gola, kako da bude primjer mnogim devojkama. Ugradila silikone, prvo idu grudi pa joj ide glava. Kako ona da bude primjer mladim devojkama. Ponaša se ona žena raskalašnog ponašanja, kako ona da bude primjer mladim devojkama. A ti na sve to kažeš šta? Rečenicu, jednu. Da treba da im budem primjer samo po tome da se obrazuju. Dobro. Da te porodične vrednosti vole svoju porodicu. Dobro. Da treniraju, zdravo izgledaju, da budu što lepše. Da, da i ugrade silikone ako žele, da se osjećaju sigurnije ili da operišu nos da bi izgleda lepše, ali nikako da prepumpaju ili da promene lični opis. Tvoja fakultetska diploma, izvini. Ali jedino, eto, da se ne ugledaju na to kako se ja fotografišem, zato što to donosi mnogo osude, predrasuda, da ljudi misle skroz suprotno od onog što jeste, to ne preporučujem, to morate da budete rođeni, da se nosite sa svim tim i komentarima i osudama, to jednostavno nije za slabiće. Eto, taj deo ako može da se izuzme. A ovo sve drugo i tekako mogu da nešto nauči. Šta ćeš ti sutra da kažeš tvojom detetu kad bude vidjelo dete tvoje gole slike i tebe obnaženo od glave do pete kod majke rođenu? Da. Šta ćeš da kažeš? Ne samo deci, unučićima mojim ću reći kakva je to super baka nekad bila. Pa to je Stanija Dobrović. Slušaj, ja večeras sam pripremio jedno malo iznenađenje za tebe. Dobro. Jao, nije to valjda nešto... Nije valjda to. Ajde baš da vidim. Znam da se juče neko mi je... Jao, ajde vidim. Šta? Ajde vidim. Ne, kaži šta. Neću da kažem. Zašto? Nešto mi komšinica govorila se sprema neko iznenađenje. Komšinica? Da. Ajde vidim. Ne znam da li je... Mislim, ne poznajem tvoj komšiluk, ali... Jedna osoba mi je pomogla da ti je čest napravimo jedno iznenađenje. Ajde. Malo. Ne znam da li je to što ti misliš, ali... Sam se potrudio. Ajde. Jel može? Ajde. Jesi spremna? Jesam. Molim režiju da pusti prilog. Sekana moja dobra, otišla si u emisiju, uživaš, zaboravila si nam Pavlu. Jadan, pokucao mi na vrata, malo pregladan. Ma šalim se, ne fali ovoj guzici, ništa. Znaš da možeš uvijek da računaš na nas da ga čuvamo. Kao i što možeš da računaš uvijek na svog brata. Šta gledaš treba od god. Ajde, ljubim te pa dolazi, idemo na neku večeru. Ćao! Bravo, svaka ti čast za ovo. Hvala. Ljudi će možda misliti da je ovo namešteno ili nešto. Svaka ti čast. Nije. To je ono što je komšinica rekla, pošto je ona došla i kaže e, možeš da mi daš Pavla samo nešto dole da ga prošetam? Jer ajde. I posle mi ga vratila i kaže
sprema ti se nešto. Zato i pala mi je stvarno ovo na pamet, zato što mi je bilo čudno zašto su mi uzeli Pavla. Ali nisam znala da je brat u pitanju. Da, pa ja nisam... Hvala, jao, svaka ti čast. Ljudi stvarno bi pomisli da je ovo namešteno nešto. Svaka ti čast za emisiju. Eto, je li bilo lepo iznenađenje? Prelepo iznenađenje, prelepo. Jel možemo da se zagralimo jednom? Ajde, da se zagralimo, jao. Jao, šta bi dali muškarci sad na ovom mestu, majko moja, jel možemo ovako da... Da kao doveka da ostanemo. Doveka da ostanemo ovako. I znaš kako su ono nekad deca plesala, znaš ono ovako, staviš ruke ovako i ovako, jesi se sjećaš toga? Pa u krug kao. Ne, ovako razdaljena, razumeš? Jesi se sjećaš toga u detinjstvu? Kako si ti plesala? Ovako uvek. Ovako uvek nešto ili ono Dragano Mirković, ono ananaj, ananaj, ako se sjećaš. Sjećao se naravno. Ne znam koji si godište. Uf, nećemo o godinama. Ovaj, ma ja sam piletina bre čovječ. Da? Pa piletina. Koji si godište? Reći ti posle misli. Ajde. E, slušaj, ja sam morao da zovem veterinarsku stanicu pa da tražim tvog brata, pa oni kažu zašto, pa ja kažem ne možete vi da mi pomogate, dajte mi konkretno Sanija Dobrovića. Pa onda sa njim, pa onda moli, pa juri on u haosu, neće da stigne, ja kažem Sani molim vas, ko Boga vas molim, ajde jedan kratak snimak. I onda smo tako došli do njega. Hvala Saniju Dobrojeviću što nas je iznenadio. Hvala mu i što je prihvatio poziv zato što on zaista ne voli medijski da se eksponira. Jako je dečko, ima ozbiljan posao i koliko god on mene najviše na svijetu voli kao sestru, ipak se ono ograđuje i od medija i od novinskih natpisa, ali hvala mu evo što je izašao u susret. Da. Sljedeće pitanje na ovo moram da se nadoveže. Da li te nekad bilo sramota zbog svog brata, a tvojih fotografija i ponašanja? Pa nije zato što ja znam kakav mi odnos imamo u kući. On je nekako to prihvatio kao deo mog posla, show biznisa i svega šta ja radim. On zna da ja to smišljeno pravim pompu, a ne da sam ja nešto loša. On zna moje prave vrednosti, ko sam i šta sam. I to je najbitnije. Ne samo brat, majka i svi meni najbitniji ljudi u životu. To je jako bitno da imate čvrstu, jaku bazu, a onda ovo što radite u medijima da vam je više ono... Fore radi, ja zaista meni u malom prstu držim taj show biznis, ide mi od ruke da ja mogu sa jednom fotografijom ili par izjava da napravim opšti haos. Ali to je onako jedna strana moje ličnosti, a nešto je skroz drugo što sam ja privatno. I ljudi da me privatno znaju možda bi me više poštovali, ali ja tad uopšte više ne bi bila medijski interesantna. Jasno. Možemo na sljedeći naslov? Naravno. Ajmo, idemo na sljedeći naslov. Ana Korać i Stanija Dobrović se mrze godinama, a ovo je istina o sukobu. U sve umešena i Biljana Dragojević. Ovo ne znam šta je. Ne znaš ko je Ana Korać? Znam ko je ona, ne znam zašto bi... Ko je Ana Korać? Ona je bila sa mnom u i tad je bila u vezi sa Davidom. A ko je ona, ja te pitam? Kako misliš ko je ona? Pa ko je ona? Ko je Ana Korać? Znam gdje je bila ona, ali ko je Ana Korać? Pitao sam te, znaš ko je, ti kažeš znam. Po zanimanju ili šta? Jeste, šta je po profesiji ona. Šta je ona model starleta, ne znam, bivša učesnica realitija, kako god. Što ste u sukobu? Pa mislim da smo u sukobu najviše zbog toga, zato što je ona dobra prijateljica sa devojkom kojom sam ja imala suđenje. Ovo je tako, Soraja. Njih dve su super prijateljice i onda je nekako ona zbog toga držala gard prema meni u samom realitiju. A kasnije smo imale te neke reality čarke i raspravke što ja kad izađem ja to sve zaboravim. Ja lično protiv te devojke nemam ništa. Ko je bolja riba? Ko je bolja riba? Ana Korać ili ti? A to ja neću da govorim. A od prije ovako? Ne, ne. Jel ti lepa Ana Korać? Pa lepo devojka izgleda i vidim da vodi baš onako računa o svom izgledu i ja poštujem svaku ženu koja drži u sebi. A ko ti je bolja riba, Soraja Vučelić ili Ana Korać? Pa isto, to neka ljudi ukusi su različni. Pa Bože, pa pitam te lepo, razumeš ti kao žena koja je... Evo ja kao žena najiskrenije da ti kažem, svaka je lepa na svoj način, zaista i atraktivna. Nema kod mene sujete da bi ti rekla... Meni je bolja Ana Korać. Okej, zaista ne znam, ne znam. To drugi neka kažu. A evo, ja kažem, a tvoje mišljenje nećeš da kažeš. Svaka kažem na svoj način. Svaka na svoj način, dobro. Jel ti smeta Ana Korać, jel ti smeta njeno pojavljivanje, jel ti donosi nemir? Ne? Ne, meni niko ne smeta, pogotovo ona. Ne, ne. A kako bi opisala ti nju? Pa ja znam samo po onom kako je bila u reality, ona devojka se lepo ponašala. Za razliku, mislim sad ću ispasti još da je hvalim ili nešto, mi nismo u dobrim odnosima, ali da, ja ću izneti svoje mišljenje. Za razliku od raznih koji su se pojavile, ona je makar onako bila uvek
imala je lepo ponašanje, držanje, nije imala eto, seks pred kamerama. Iako ga je imala, negde ga je sakrila, nije se nikad kompromitovala, nešto napila, tamo valjala ili pravila skandale, tako da ostavila je... Pošto nisi dobrim odnosima sa Tamarom Đurić, sad ti se pomirila? Da. Jel, pomirila? Kako ste se pomirila? Pa desilo se, baš sam mnogo puta pričala u medijima o tome, ali evo još jednom desilo se proslava jednog našeg dnevnog lista gde se zadesilo da za istim stolom budemo i ona i Maja Marinković i ja. Ja sam poslednja stigla i onako oni su već tu bile, ja sam se osjećala kao da im ulećem u sto, osjećala sam poprilično neprijatno i situacija je bila zategnuta. Maja me je tu izljubila i to kad sam se okrenula Tamari, ona je onako malo nešto bila namrgođena, međutim ja sam prva prišla i pružila ruku. Moglo da se desi da ona meni ne uzvrati pozdrav, međutim uzvratila je, ustala, izgrla me, poljubila. Tu smo se ispričale i eto, kamere su obeležile tu noć, nas tri smo bile glavne, čitavu noć su bili mediji samo oko nas, sve su slikali, snimali, tako da, eto, imali smo jedno pomirenje decenije posle. Koliko ljudi pamte te svađe iz realitija, to je nevjerovatno, zato što naša farma je bila pre koliko godina. Od tad se svašta nešto izdešavalo u mom životu, ja to ni ne pamtim, ali ljudi sve pamte. Dobro, da li misliš za Anu Korać i Soraju Vučević da su... Pa sva pitanja o njima, šta je ovo? Nisu, nego je to sad tema trenutno. Da li misliš da su one žene koje su pričale da si to? Pa neću to da kažem, ali ne... Pa kako nećeš, što nećeš da kažeš? Ne, neću nikakvu imena ja nešto sad kao... Pa ne, evo ja sad konkretno pitam, jesi sećaš naslova? Kako je išao naslov? Tvrde da sam a ja to nisam. To prvo nije moja izjava jer ja takve reči ne koristim. Dobro, ali si rekla da ima istine. Ali sam rekla ima neke istine zato što svih ovih godina dok postojim u medijima su me koje kakve devojke koje se tim bave mene prozivale da se ja bavim tim čime se one bave. Da li su to Ana Korać i Soraja Vučelić? Da li si i na njih? Ja neću ni jedno ime reći. Pa čutanje je znak odobrenja. Ni to se ne slažem sa tim. Idemo dalje, nemoj da me navlačiš. Ne vlačim te, samo te lepo pitam. Ali rekla sam, sa Sorajom sam imala suđenje i dobila sam to... Hoćeš da tužiš Anu Korać? Pa nemam za šta, devojka me ne dira. Ne dira te? Ne. O mene ne dira, ne diram ni ja. Ni ti. Ti nisi neka žena koja će da se razvlači po sudovima i to. Pa dobro, baš kad... Ja sam jako tolerantna da raznorazne pojave o meni izjave i ovo i ono, jer su osjetili da u medijima mogu da dobiju medijski prostor ako bilo šta kažu vezano za mene. Da. A baš kad se pretera, onda... Onda stupa Stanija Dobrojević. Mora se. Ajmo dalje. Zorica Marković, Staniju je deda Žika uveo u svet prostitucije. Evo, opet hoće da kažu da si ti prostitutka. Da. Jeste bila i Zorica Marković jedna od njih koja je to pričala i govorila za mene. Ona je to izjavljivala u realitiju i zaista... Ko je deda Žika, kaži mi? Deda Žika je izmišljen lik, to ne postoji. Ali ona je to tad rekla i jednostavno svi su pričali o dedi Žiki. To su se pravile, ono kao umro deda Žika, da mi deda Žika kupio silikone. Mislim, ljudi prave čitav film od svega toga. To je sve laž, izmišljeno. Jednostavno, žena kako da me gazi, izmislila priču. I to je tako kako je. Znači, deda Žika ne postoji? Pa ne postoji, da. A je li te neko uveo u svet prostitucije? Pa nikad nisam prošla pored prostitucije. Nisam prošla, ne družim se s takvim dedama, s takvim devojkama, s takvim likom. Znači, nema tog u mom životu, sem ako je bilo devojaka i ljudi koji se tim bavaju da smo učestvovali u realitiju. Od tog se ograđujem, da. Da li poznaješ neku devojku, ženu, osobu koja se bavi elitnom prostitucijom? Ne. Toga u mom životu nema. Nema. Ne poznajem. U mom životu toga nema. Ja se ne družim ni sa kim, ni iz realitija, ni sa estrade, ne pijem kafe, to nije moje okruženje. Koliko si godina na estrade? 15 godina. 15 godina si, znači, u show biznisu. Za 15 godina hoćeš da mi kažeš da nikad nisi upoznala i čula za nešto tako. Pa ja sam čula sve i svašta, ali nisam ja sad ovdje da sedim u emisiji da ti pričam šta sam čula, ja šta načujem, pogotovo od tvojih kolega. Evo, juče smo snimali emisiju... Na ti si trebao završiš fakultet političkih nauka, bre, ne ekonomski. Zašto? Pa tebi ekonomska diploma ništa nije donela. Nije. Dobro, napravila je od mene... Elokventnu, kvalitetnu osobu. Ne, nego držim, ekonomično sam i umem biznis, držim u malom prstu. I to je istina. Da, to se slažem. I disciplinu, kako se da. Imaš njuh. Imam, kliker, da. Za biznis, da. Stanija, ovdje smo mi negdje završili sa...
Sa deda Žikom. Sa deda Žikom, jeste. Ja ne verim kakve naslove smo mi čitali. Ja pogotovo... ne, slušaj me, da ti kažem nešto. Moram nešto samo da kažem. Ajde. Bilo bi fair i korektno, evo makar Zorica Marković da se pojavi. Jednog dana kaže, izmislila sam bre tog deda Žiku, kakav deda Žika, kakve prostitucije, kako da je kupio siliku. To bi bilo fair i korektno, ali nikad ti ljudi neće izaći evo, i reći, ja ću... izmislio sam, pljuno sam je tad i tad da bi je gazili, da bi ovo, da bi ono... Evo, da... ja ti obećam da te ću ja... Te priče ostaju na Google-u zauvijek, mislim, katastrofa. Ja ću da se potrudim da Zoricu Marković baš to pita. Ako ti pitaj, to znači, pitaj. Baš ću da je pitam, a Zoka gleda i moju emisiju, tako da verovatno će se oglasiti u nekom trenutku. Verujem. Ali će pitati. Bilo bi lepo i zaista bi bilo lepo da svi ti ljudi to... Ali ja znam da je to nemoguće. To je nemoguće, to ne može. Stanija, ja kad sam kopao naslove, ja šta sam čitao i šta sam sve čuo, meni nije bilo dobro. Da. Reci mi, jel ti bilo neprijatno, jel ti bilo teško, jel sam... Ne. Bilo mi je prijatno, ok, bude nekad onako kad vidiš sve te naslove, bude ti onako neprijatno. Bude mi neprijatno kad mi tražiš da ja neka imena iznesem ili to nema potrebe. Srbija je jako mala zemlja, ovdje se o svima sve zna. Te ružne priče što idu za mene, kažem da sam nekad s nekim bila za novac, to bi već taj neko bi se pokazao neki dokaz. To je sve deo šou nikad biznisa u životu i deo tvojeg posla. Jeste i od toga napravljena je ta neka fama oko mene što mi drži valjda tu neku tu pompu, što je i dobro za show biznis, ali privatno kažem, skroz sam normalna devojka s obe noge na zemlji, živim normalan život i to je to. Evo ja to potvrđujem. Da. Nadam se da je bilo sve u redu, da je bilo ok. Hvala Saniju još jednom. Hvala Sani. A zaista imam najdivnijeg brata na svijetu. Možda ne znam, lepo imati podršku u porodice i da su ti uvek onako oslonac i stub u životu zato što slikam se kako se slikam, ništa drugo ja ružno ne radim u životu, živim časno. Ali opet, evo, pogledaj sve ove naslove, treba, ja se s tim ovako nosim, ali oni, nije to baš lako. Naravno da nije, zato sam im postavio par puta pitanje i kako je tebi u svemu tome. Kako se zove komšinica koja je došla po Pablo? Maja. Komšinice Majo. Pozdrav za vas i pozdrav za Pabla i još jedan za Sanija. Eto. Pozdrav za Eto, Sanija. Eto, smo se učestvovali u svemu ovome. Inače, Sanija je juče imao lane u pet klinik, u svom stanici. Ja sam mislila da možda hoće on sam nešto sa lane i Pablo, ne znam šta. Bravo, da. Sanija. Sanija, da li ćeš se ikad promeniti? Da li nećeš više biti toliko provokativna, bezobrazna i drska na fotografijama? I da li ćeš se nekad... narodski rečeno, unormaliti i obući kao žena i slikati kao žena? Pa možda kad dođu deca, ali, a možda ni tad. Zato što ne želim ja da mene stave u onaj kalup, nisam rođena za to. Živim život skroz drugačije nego možda naša masa. Ne želim da se priklonim masi, možda sam drugačija, možda sam posebna, možda... Samo sam svoja. Hoće ti priličiti sa 52, 3, 4, 5 godina da se slikaš obnažena, da ti vise grudi i sve ostalo? Pa ne, verovatno ne. I verovatno će to doći vremenom i sa godinama. Još uvek ne osjećam da je taj trenutak. Ali da se kao ličnost menjam, da, jer i tekako radim na sebi i mislim da čovjek treba čitav život da radi na sebi, da bude što bolji, što obrazovaniji, da non stop se usavršava. Ali što se fotografije tiče, mislim da ću biti bezobrazna i dalje. Sanija, reci mi, jel se stidiš nečega u svojoj karijeri? Da li te je stid nečega što si uradila? Pa bilo je momenata kada si na nešto više ponosan, ima ih, a i na nešto što si manje ponosan. Ima stvari koje bih izbrisala i uradila drugačije da mogu da vratim vreme ili da mogu da brišem, ali to je nemoguće, to je deo mog života i što se desilo. To je Stanija Dobrović. To je Stanija Dobrović. Pa da. Da. Je to? Da. Da. Tu smo sve rekli. Da. Još jednom hvala ti puno što si bila moj gost i u ime Hype televizije i cele ekipe koja radi na projektu emisije Pretres. Hvala ti što si bila kod nas i moj gost. Hvala i tebi i tvojoj ekipi. Bilo mi je zadovoljstvo i zaista je fantastična emisija. I ti hvala. Si divan. Moram to da kažem. Hvala ti puno. Hvala tebi. Dragi gledalci, čuli ste priču Stanije Dobrović, čuli ste šta je laž i šta je istina. Tako je ona govorila večeras. Ostanite i dalje na najboljoj Hype televiziji. Ne menjajte kanal, vidimo se iduće subote, isto vreme, isto mesto, sa novim gostima.
Kliknite na naš subscribe na YouTube-u, zapratite naš YouTube kanal i Instagram profil. Do sljedećeg viđenja, prijatno i doviđenja.